Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video ljudi, danas imamo stand-up multiplayer. Ljudi, ovo je savršena igrica, tako da imamo tu neke skinove, ali oni nisu toliko bitni, tako da idemo u fight. Znači, još malo mi fali do P90 puške, znači treba mi neki veći rank. I da, šta sam htio da vam kažem, da posjetite kanal moramo da uzmemo njihovu zastavu i da donesemo ovdje gore kod nas. To je malo teže, zato što imam, vidjeli ste, mnogo više. O ne! Brate, ovo će se da... A pogledajte koliko mi skinu. Da se otvorim 10 kg. Player je ubio mene, koji su ranke, ko će vi da pobije? Niko. Ne da kuđe. O ne, brate, ne mogu. Ej, prvi. Ajde, respawn. Nema šanse. Imat ćemo kada. To. Šta ti mi je bio head da bi bio veći rank na vez. Ne, evo, a ne. Dobro, oni se svi moji posrali, ne idu vam. Dobre, idemo. Dobre, idi. Ne. Ok, onaj naš je otišao tamo u njihovo polje. Na CT strani uzem zastavu. Ali nije ništa da. Povlačenje. Sjebao sam se. Nisu. Di ste? A ne, brate. Zabagao mi, sad nisam uspio da budem. Rokaj. Ajde, pobjedna sva trojica. Problem je u tom mozgu malo. Problem je što se majka rodila, eto. Razumiješ? Šta je ovo? Uzmi nam zastavu. Ne, mama.
idete usta. To ja nisam ovaj rang. Neki skidao sa snajperom, sad dalje naš skid snajper. Evo ima snajper. Da sam toliki bot nisam znao. Dobro nije. Ja mislim će mi se kine s pištoljem, pa taman da se uđe. I da ljudi, dobili smo nevjerovatno cifru sa subscriberima 20. Kad sam počeo snimam nešto 7. Sad sam slučajno 20. I hvala vam puno. Kad budemo stigli do, ajmo da kažem, do 50. Mislim što je moguće. Snimit ću neki specijal, ne znam koji. Vi napišite dole u komentarima koji želite specijal. I ne uzeli nam. Ne. A to se vidi. Stvarno. Gdje sam onaj bizon? Onaj bizon uzeo. Dropet, gdje? Gdje je zastava? U pičku moj materinu. Neki skida snajper. I ja odmah po njihovu. Na vremenu njihovu. Evo ga. Ja ovo je digao. Čekaj. Neće ga jurim, ne. Da, ovo je digao. Idemo. Juriš. Begaj. A begaj je bot. Eto. Vidiš.
Ujebote. A izabrali su arenu. Ok, čekamo 40 sekundi do novog ovog đavola. Šta je ovo? Ubijem ti mater. Moramo da se čekamo sad ovo govno se završi. O jebem ti mater. Koje sranje od igrice, znači stalno mi prikazuje te reklame. Znači jebe mi mater, stvarno ujebote život. Ma idi begaj, samo što nisam skinuo. Begaj bre u đavola. Ajde bre, to je to. Thanks for watching. Znači nikad ne lovim coins, mamu vam jebe smrlju. Ima nekih. Ajde. 540, još malo do 590. Ok ljudi, to bi bilo to od ovog klipa, nadam se da ste uživali. Ako jeste, obavezno ostavite like, share, subscribe. Znači još jednom ponavljam, posjetite kanal Kousta Lakesta, imat ćete dole u deskripciji ću vam ostaviti ime kanala, tako da je posjetite i mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!